Da, nje sad kažem, dođemo i, ne bodar. Kažem, vidi gore, peti kat. Jel se možeš popet gore? Ne mogu, mislim kako. Pa ipak, uđeš u zgradu i onda ima stepenice. Jel možeš napraviti prvi korak? Prvi korak možeš. Jel možeš napraviti drugi? Možeš i drugi. Jel možeš i treći? Možeš i treći. Kad napraviš 163. stepenicu, na petom si katu. Kad gledaš odozdal peti kat, izgleda neosvojivo. To je ono što vam radi ego. Ti kažeš, mene moj posao više ne ispunjava sasvim, ja bih radije slikao. I odmah ego kaže, ha ha, Picasso moj, moš mislit. Jer gleda gore 12. kat i stvarno gore se ne može. Je li možeš poduzeti prvi korak? Je li možeš poduzeti drugi korak? Je li možeš poduzeti treći korak? Po putu ćeš shvatiti da zapravo ne želiš biti Picasso, a zapravo želiš raditi dječje slikovnice. A onda ćeš shvatiti da zapravo to sa dječjim slikovnicama je cool, ali raditi ono kazališne predstave za djecu sa lutkama, e, to je pravi kik. Znači, pa će proizvoditi lutke. Ono, ide to nekako. I dokle god ideš u taj proces, kako točka 3 kaže, bez očekivanja, nula očekivanja, nula inzistiranja kojim putem, kojim redom, u kojem tajmingu, na koji način, sa kojim ljudima, na kojem mjestu, na kojem vremenu. Pustiš da te sinhroniciteti vode.